14. novembar 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti, nije loš dan, zvezde su naklonjene onima koji ne žele da sede besposleni i sa entuzijazmom preuzimaju čak i najteže zadatke. Uvereni ste u svoje sposobnosti. Ljudima oko vas se to zaista dopada, mnogi će vam pružiti podršku i rado će se bolje upoznati. Moguće je započeti saradnju sa osobom od koje mnogo zavisi. Poteškoće se mogu pojaviti kod onova koji ne veruju sopstvenom iskustvu i previše pažljivo slušaju savete. Zapamtite, samo vi znate šta zaista želite da postignete i zašto birate ovaj ili onaj put. Horoskop posao. Mislili ste da ćete ostati na cedilu što se podrške tiče, ali ovaj put niste u pravu. Imaćete dovoljno savjetnika za sve što vam bude trebalo jer se ova akcija tiče svih u grupi, ne samo vas. Nije na odmet da odbacite svoj pesimizam i počnete da radite onako kako ste se dogovorili timski. Horoskop zdravlje. Danas možete doživjeti pogoršanje zdravlja što se može dogoditi u najnepovoljnijem trenutku. Pokušajte da pazite na svoje zdravlje i budite pažljivi na signale koje vam telo daje. Horoskop ljubav. Zvezde upozoravaju ovnove da danas čak i najskladnije veze mogu biti u opasnosti zbog nijansi sobstvenog ponašanja. Istovremeno, sami ovnovi možda ne misle ništa loše i svoje postupke smatraju gotovo idealnim. Ne zaboravite na svoj imidž i dobre manire. Vik. Horoskop opšti. Povoljan dan, savršen za razgovor o važnim pitanjima vezanim za posao ili posao. Vi ste poslovno nastrojeni, ne ometajte se ničim, ne dozvolite da vas neko zbuni. Možete se osloniti na pouzdane saveznike, oni će rado podržati mnoge vaše poduhvate. Moguće su prijatna poznanstva. Moguće je da će sa njima početi prijateljstva ili romantične veze. Kod kuće možda ima više posla i brige nego obično. Ali sve ćete dobro podneti. Mnogim bikovima danas će biti potrebno iskustvo stečeno ranije. Horoskop posao. Sve u svemu, dobar dan u smislu posla i karijere. Vaši šefovi će vas ceniti, a kolege će slušati vaše mišljenje. Postoji šansa da dobijete novu poziciju koja će doneti zadovoljstvo. Nezaposleni bikovi danas imaju srećnu šansu da nađu posao iz snova. Glavno pravilo je aktivnost i uporna potraga za željenim poslom. Horoskop zdravlje. Redovne šetnje će biti korisne. Horoskop ljubav. Bik danas treba da razgovara sa svojim partnerom nasamo, tokom komunikacije će se otkriti zanimljive stvari. Dan vam odriješi jezik i možete čuti šta ranije niste želeli ili niste mogli da kažete. Nemojte žuriti da preduzmete hitne mere na osnovu rezultata razgovora, za nekoliko dana situacija ili vaše mišljenje će se promeniti. Blizanci. Horoskop opšti. Pokušajte posebno pažljivo da slušate nagoveštaje svoje intuicije u prvoj polovini dana. Mogu se pojaviti odlične ideje, a mogući su i pravi uvidi. Biće jasno na šta prvo treba da se fokusirate, a šta možete odložiti za kasnije. Nešto kasnije imat ćete priliku da se konsultujete sa ljudima čijem iskustvu možete verovati. Veče je odlično vreme da upoznate one na koje želite da ostavite dobar utisak. Ne morate čak ni da se previše trudite, samo budite svoji i svima ćete se sigurno svideti. Horoskop posao. Imaćete odlične ideje u vezi jedne poslovne saradnje sa osobom rođenoj u znaku lava. Možete da se oslonite na ovu osobu jer je izuzetno posvećena svojim aktivnostima. Vama svakako treba ekspert u oblasti kojom se bavite. Ne dozvolite da vaš pogled na nešto novo propadne zbog stava da je sve u redu za sada i da vam promjena ne treba. Poslovi koje ste vosili na jedan način sada se brišu. Neminovno je uvođenje nečeg novog. Horoskop zdravlje. Odmorite se malo, danas ne treba preterivati sa fizičkom aktivnošću, posebno u teretani. Pokušajte da se opustite i odmorite, zvezde vam obećavaju povoljno vreme za oporavak, pod uslovom da se ne prejedate brze hrane. Horoskop ljubav. Na ovaj dan blizancima je potreban partner kao ogledalo. Trebalo bi zapamtiti da ogledalo ponekad može biti iskrivljeno. Sasvim je moguće da u vezi postoji stepen samoobmane ili da partneri još uvek imaju tajne jedno od drugog.
S druge strane, u obostrano prijatnoj zajednici možete zatvoriti oči pred nekim stvarima. Rak. Horoskop opšti. Povoljan dan. Pogodan je za preuzimanje nekih novih stvari. Posebno dobro radite tamo gde su potrebna mašta, domišljatost i kreativnost. Mnogim rakovima će se koristiti talenti o kojima niko ranije nije razmišljao. Ovo će prijatno iznenaditi i zainteresovati druge. Oni koji su vas ranije podcenjivali promenit će mišljenje. Moguće su primanja gotovine uključujući iz neočekivanih izvora. Neki rakovi će moći da sklapaju profitabilne poslove, a nisu isključene ni uspešne kupovine. Jedina stvar koju ne bi trebalo da radite je da trošite značajne količine novca na zabavu. Možda ćete poželiti zbog ovih troškova. Horoskop posao. Ako se odmah ne saberete i ne počnete da rešavate hitne probleme, onda će oni svakim danom rasti kao snežna gruda, tako da je u vašem najboljem interesu da ne dozvolite da vas stvari savladaju u lavini. Delujte brže, tako da možete sve da završite. Horoskop zdravlje. Razmislite o tehnikama opuštanja i obratite pažnju na svoje emocije. Horoskop ljubav. Ujutro rakovi mogu privremeno da izgube pouzdanog vodiča u ljubavnim poslovima, ali ova zapetljanost neće dugo trajati. Bolje je planirati sastanak za popodne. Nemojte odlagati sastanak ako sumnjate, jer će situacija koja ih je izazvala svakim danom biti sve zbunjujuća. Lav. Horoskop opšti. Dan će biti vedar i bogat i doneće mnogo zanimljivih stvari. S entuzijazmom ćete prihvatiti mnoge stvari, uključujući i one sa kojima ranije niste mogli da se nosite. Ovog puta će sve ići kako treba, a vi ćete postići odlične rezultate. Ponude za posao nisu isključene, bit ćete veoma srećni zbog njih. Druga polovina dana doneće dobre vesti u vezi sa porodičnim stvarima. Biće prilike da podržite voljenu osobu koja se nađe u teškoj situaciji. Moguće je da će zahvaljujući vašoj intervenciji neko uspeti da izbegne ozbiljne probleme. Horoskop posao. Uspešan i produktivan dan u svakom pogledu. Budite aktivni i ne budite lenji, danas ćete moći da iskoristite svoje sposobnosti ako ne zađete previše duboko u sebe. Čuvajte se sukoba sa kolegama, malo je verovatno da će oni pravilno razumeti vaše reči. Bavite se kreativnim radom, to će vam omogućiti da pronađete neočekivan izlaz iz teške situacije. Horoskop zdravlje. Ne zaboravite na vežbanje. Horoskop ljubav. Lavovi na današnji dan ne bi trebalo da preduzimaju odgovorne korake u svom ličnom životu, niti da ih očekuju od partnera i uzimaju ih pošteno. Situacija ovih dana ne doprinosi izvesnosti, moguće je balansirati na tankoj liniji između teške prošlosti i dobre budućnosti koja je skoro stigla. Devica. Horoskop opšti. Odličan dan za komunikaciju sa prijateljima i drugim istomišljenicima. Delite ideje, razgovarajte o planovima, sanjajte zajedno, sve ovo će biti inspirativno i korisno. Sve što se tiče prikupljanja i analize informacija bit će lako. Ako treba da razumete složeno pitanje ili da učite za ispit, trebalo bi da to uradite danas. Dan obećava korisne kontakte za device koje su sada fokusirane na razvoj karijere ili sopstveni posao. Biće prilike da u neformalnom okruženju komunicirate sa ljudima čije iskustvo će vam svakako biti od koristi. Horoskop posao. Neutralan dan. Posvetite ga rutinskim zadacima i stvarima koje vas zanimaju. Pre ručka, moguća su iznenađenja koje vam potpuno promene planove za taj dan. Uspeh je moguć samo uz potpunu posvećenost, zato preuzmite inicijativu i ne oklevajte da kontaktirate nadređene. Neki problemi mogu zahtevati vašu energiju i liderske veštine. Horoskop zdravlje. Ovog dana vaše zdravlje bi trebalo da bude normalno, međutim, pod uslovom da možete da obezbedite dobar san. Ne zaboravite da provetrite sobu pre spavanja, ovo će vam pomoći da se ujutru osjećate još energičnije. Horoskop ljubav. Danas će uslov za uspeh device na ljubavnom polju biti komunikacijske veštine, erudicija, umeće ili smisao za humor. Posjedujući čitav niz ovih kvaliteta, moći će da otvore put ka tuđem srcu bez mnogo truda. Ako budu preduzimljivi, ali čutljivi i ozbiljni, šanse će im biti mnogo manje. Vaga.
Horoskop opšti. Dan je pogodan za rešavanje važnih radnih pitanja. Dobro ćete se nositi sa novim zadacima i brzo ćete razumeti ono što vam se ranije činilo teškim. Zvezde će posebno biti naklonjene Vagi koja se bavi naučnim istraživanjima, eksperimentima, uvođenjem novih tehnologija. Možete kupiti opremu koja vam je potrebna za rad i učenje. Verovatno će biti nekih prijatnih događaja kod kuće, dobrih vesti u vezi sa porodičnim stvarima. Neće biti nesuglasica sa rođacima, a vi ćete moći brzo da se dogovorite oko zajedničkih planova. Putovanja će biti uspešna. Horoskop posao. Neke stvari proživljavate kroz karmu, pa je situacija malo više neugodna kroz vaše polje financija. Borite se solidno, ali još uvek dobijate mrvice. Možda ste na pogrešnom putu i nemate trenutno izlaz, osim da sačekate neko vreme. Neko iz vaše porodice ima veliki uticaj na vas, a ovo posebno važi za mlađe predstavnike vašeg znaka. Horoskop zdravlje. Danas, tokom radnog dana, ne zaboravite da s vremena na vreme uradite vežbe. Istegnite mišiće vrata, opustite oči, hodajte od kompjutera do računara, ne sedite predugo na jednom mestu. Horoskop ljubav. Danas će mnogim vagama doneti mir i harmoniju u njihovim ličnim životima. Uživajte u intimnosti sa predmetom vaše naklonosti i ne sećajte se prošlih pritužbi. Ako ste i dalje slobodni, pokušajte da prevaziđete prepreke u vidu strahova i kompleksa. Škorpija. Horoskop opšti. Povoljan dan. Mnogo ćete postići ako budete pažljivi i trudite se da obratite pažnju na male stvari. Okolnosti se razvijaju tako da imate priliku da razumete složenu zbunjujuću situaciju, odlučite o daljim akcijama i značajno olakšate život sebi i svojim najmilijima. Ne propustite priliku da komunicirate sa ljudima koji bi na neki način mogli biti korisni ili podsjetiti stare poznanike na sebe. Sada ste u mogućnosti da nađete pristup onima za kojima se ranije niste slagali. Intuicija vam govori šta da kažete ili uradite da biste ostavili dobar utisak. Horoskop posao. Verujte svojoj intuiciji. Sve će se odvijati onako kako želite. Glavna stvar je da vidite i osjetite rezultat ispred sebe i ono što želite sigurno će doći u vaš život. Horoskop zdravlje. Ako ste nedavno uživali u jakim pićima, a također niste uvek zapamtili da jedete uravnoteženu ishranu, onda na ovaj dan svakako treba obratiti pažnju na zdravlje svoje jetre. Horoskop ljubav. Nebeski uticaj neće najskladnije uticati na lični život škorpiona. Danas su između vas i voljene osobe moguće kratkotrajne svađe koje nastaju niotkuda. Slobodne škorpije su spremne da pomešaju prijateljstvo sa strasnom ljubavlju. Strelac. Horoskop opšti. Dan će početi odlično. Šta god da mislite ujutru, to ćete implementirati u bliskoj budućnosti. Možete sami da se ponašate, ali prijatelji, čak i ne baš bliski, sigurno će vam ponuditi pomoć. Ne bi trebalo da ga odbacite, jer će zajednički rad biti ne samo plodonosan, već i prijatan. Veče neće biti ništa gore od jutra. Ljubavnicima će se sigurno dopasti. Uspešne kupovine su verovatno. Danas jedva da želite da trošite novac na sitnice, ali nećete štedjeti na onome što je zaista važno i neophodno. Mogući su neočekivani novčani tokovi. Horoskop posao. U poslu zvezde preporučuju strelcu da bude uzdržan i oprezan. Danas na poslu može biti salva kritika od strane menadžmenta ili kolega. Da biste to izbjegli, nemojte započinjati nepotrebne razgovore i ako zapnete za oko nadređenima, nemojte se izdvajati iz gomile. Strelcu će se pomoći da privuče novac i uspeh uspostavljanjem poslovnih veza za budućnost, samostalnim radom i obavljanjem kućnih poslova. Ne treba da preuzimate inicijativu, ma koliko vam to izgledalo dobro. Također je bolje odložiti odgovorne razgovore sa partnerima za neki drugi dan. Horoskop zdravlje. Danas vam se posebno savjetuje da održavate hidrataciju kože. Bilo bi korisno da sa sobom držite termalnu vodu ili osvežavajući sprej. Horoskop ljubav. Danas, da bi postigli željeni efekat u vezi, strelac će morati da se potrudi. Naprimjer, preuzimanje ne najprijatnijih obaveza u zajedničkom životu.
situacija je nepredvidiva, možda ćete morati da se spustite na osnovni posao ili možda pokažete domišljatost koja se graniči sa fantastičnim. Jarac. Horoskop opšti. Lako ćete se slagati sa drugima, pomiriti one koji su zavađeni i pogoditi šta je na umu novim poznanicima. Intuicija će vam reći kako najbolje voditi poslovne pregovore i pomoći će vam da odaberete pravi pravac akcije na teškom sastanku. U romantičnim vezama moguće su velike promjene na bolje. Problemi koji su vas nedavno uznemirili ostaće u prošlosti. Upornost će vam pomoći da se nosite sa stvarima koje su izgledale gotovo beznadežne. Postižete odlične rezultate, ali to će zahtevati trud. Razmislite šta bi vam pomoglo da povratite snagu. Horoskop posao. Već na početku dana malo neprijatnu situaciju u kojoj niste sami, već ste povukli sa sobom i druge ljude u celu priču. Nije na odmet da pokušate da se saberete u celoj situaciji kako bi uzeli stvar u svoje ruke bez izuzetka. Neko je pokušao da vas izigra i vi ste toga tek sada svesni. Učite se na greškama, ali ovaj put na sopstvenim. Horoskop zdravlje. Danas je prilika da se dođe do dna. Ako ne možete da shvatite šta vas tačno sprečava da se osjećate zdravo i snažno, trebalo bi da uradite što je više moguće dijagnostičkih istraživanja upravo sada. Horoskop ljubav. Danas su zaljubljeni jarci sanjivi i romantični, pomalo rasejani. Njihova karakteristična strast za specifičnostima će ustupiti mesto nejasnim fantazijama. Ovo je loš dan za traženje i prvi susret, verovatno nećete znati šta želite. U stalnim sindikatima bolje je verovati trenutku i slučaju. Vodolija. Horoskop opšti. Dan će dobro proći. Pogodan je i za nove stvari i za završetak onoga što ste ranije započeli. Pojavit će se neobične ideje, a u blizini će biti ljudi koji su spremni da vam pomognu da sprovedete svoje planove. Moguće su prijatna iznenađenja, neočekivani pokloni, znaci pažnje kojima ćete se veoma obradovati. Druga polovina dana bit će bogatija od prve, najverovatnije, u ovom trenutku ćete morati da se bavite nekoliko stvari odjednom. Moguće je da će nekome od vaših bližnjih biti potrebna vaša pomoć. Neke vodolije će morati da promene planove kako bi rešile neke probleme kod kuće. Horoskop posao. Neko će vas više upućivati u samu poslovnu saradnju sa strankama jer se ovdje nazire šansa da ćete komunicirati sa klijentima više nego inače. Posao bi mogao da procveta jer ste neko ko je spreman za nove izazove. Budite dosljedni svojim idejama jer će vas odvesti do uspjeha. Horoskop zdravlje. Na današnji dan je vrijeme da se objavi borba protiv pušenja. Ako vam je teško da počnete, možda će vam lagana dijeta sada pomoći da brže prevaziđete ovu zavisnost. Bolje je sanjati o torti nego o cigareti. Horoskop ljubav. Danas su vodolije izneverene u ljubavi zbog praktičnih suptilnosti. Elementarne greške napravljene u prošlosti mogu izaći na videlo. Mnogi vodolije će pronaći greške u svojim nedavnim rečima i bit će spremni da ih poprave. Vodolije koje su bile spore sa susretom, predlogom ili priznanjem naći će se u najpovoljnijem statusu. Ribe. Horoskop opšti. Pojavit će se mnoge neobične ideje, ali intuicija će vam reći da nisu sve dobre. Nećete gubiti vrijeme na projekte koji su očigledno beznadežni i nećete reći ili učiniti stvari zbog kojih biste se kasnije kajali. Nisu isključeni ni napeti trenuci u komunikaciji sa menadžmentom i poslovnim partnerima. Međutim, nećete dozvoliti sukob, naći ćete način da izgladite sve grube ilice. Važno je ostati smiren i ne biti vođen negativnim emocijama. Potražite zanimljive stvari, one će vam podići raspoloženje i inspirisati vas i pomoći vam da se odvojite od nekih neprijatnih misli. Horoskop posao. Ove nedelje ćete se više opustiti nego raditi. Možda će neki od vas imati odmor u ovom periodu, dok će drugi imati nekoliko slobodnih dana koje možete pametno provesti u bliskoj budućnosti. Također, neki predstavnici znaka će u ovom periodu biti zaokupljeni pronalaženjem posla. Ali u ovom slučaju, neuspjesi su prilično verovatni. Horoskop zdravlje. Meditacija i opuštanje mogu vam pomoći da postignete harmoniju. Horoskop ljubav.
Danas lako možete postići nešto što vam je donedavno izazivalo nedostatak samopouzdanja. Pokušajte da iskoristite povoljan trenutak da ojačate svoju vezu. Usamljene ribe mogu priznati da su njihova očekivanja previsoka.